I veliki pozdrav svima, ljudi, dobrodošli na novi klip na mom kanalu. Danas igramo Plants vs. Zombies 2. Znači drugi deo. Jep. Sad se ovo učitava. Pa onda ono. Čin čin. Pop, cap. Popularna kapa. E, da utišam, ljudi, da utišam. Ja zaboravim da utišam. Klep će trajati, ne znam tačno. Sve kao djedice. Jaj! Plants vs. Zombies, moramo. Evo ga. Njime. Arex? Arex? Može. Arex? This is money X. Arex? Then this is money X. Ja sam Rex. Moja je to sekira Arex. Jo, ovdje mam joj. Ovo mi čak i zanimljivo zagledati. Bam. Evo vidite, ljudi, na što sam mislio. Plants vs. Zombies 2. Neću ništa obrezam da bi vi vidjeli neki od vas i nego. Čekajte, ljudi. Nešto sam ja gledala. Evo ga. Ubrzo sam igru zato što nervira me da čekam. Ok. Pup. Ja sam pola od toga već i odigrao. Wow. Ovo ću ljudi pomeriti. Pola njih crklo. A si nenka, a inio enda, enda, a enda. Singa nenga, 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 nenga. Ako pitate se šta pevušim, to je ova nova pesma koju sam izbacio. Meni se sviđa, ne znam za vas. Please, da vas se sviđa. Please. Koliko sam jedna. Joj. Svuda se postavio cvetke. Dobro je. Ovdje ćemo mešat ovu karticu, ovo, ovo, bam. It's the member, a ember, on je ovdje. Jep. Ne znam šta još da uradim, pošto nema ništa, uglavnom smo pobjedili. Stavit ćemo, jao, gdje nalazi njega? Ovo je ovdje ljudi s kantom, on je kantoglavi, ja ga tako zovem. I ono, ja sam to bio rade razvoga na bukulji, mislim. Nije bukulja, Tara. Ja ga nazvoj, svi su kad su igrali, kad su gledali kako ja igram, svi su znači pričali kantoglavi, kantoglavi, kantoglavi. Eno ga kantoglavi.
Ja se smejao time, brate. Ja nisam kapirao kako su mogli to ozbiljno ono da shvate. Brate, mili. Vidite već koliko mi imamo. Obogam. Fuck. Ne. Ok, razneće ga ovo, ne bojim se. Oh yeah, coin. Coin, coin. Ching, ching. Ja nemam puno zaštitu, pojam mi krompir sada. Lopetom ću vas! Ne mogu. Da, ovo treba stavim. Ching, ching. Hoću celu zaštitu, ne ubijajte ih tako brzo. I ostalo su dva ova čunjka. Munjka, čunjak, munjak. Jep, ljudi. Imaćemo celu zaštitu i njega kao predvodnika. A izađi, izađi. Čin, čin. Iza njega čuvara. Moći, otkud ja znam šta radim. Ajde, izlazi majmune, evo ga. Evo ga, naš predvodnik. Dva čuvara. I ispred njega štit. I flavrs. Nisam. Šta će mi ovaj sos? Da, i šta s tim? I zbog toga sam se borio. Ukrati zombi sos. I sad ulazimo kroz vreme. Gde smo sada dospeli mi, šta ćemo u pustinji mi. Če? Mislim da ne može se ubrza. Čing, čing. Ovde mislim da se dobija brže sunce. To mislim, zato što je kao... Fuck, gde sam stavio ga? Će dat. Što vi imaju za ovo, ja ne kapiram. Ko te uzavi lentisu? Čing, čing. Čekaj, može ga? Može. Dobro. Evo ga ovaj što krade sunce. A gde si pošao da mi ukradeš ga? Koliko mi iskreno stvari i nervira. Bum, bum, vraćaj. Sve no, kad ga ubijemo, dobijemo nazad to sunce, pa kako god okrenemo, ono, dobit ćemo nazad sunce. Joj, falam. Pop. Da si nas krapa, pop. Davaj sunce, sunčice. Ne moš me, rutime me. Dobro što smo na ovom mjestu. Sad ćemo režati još jedan red ovih pucača. Zato što su ovi malo nivoji teži. Ovaj klip će 10-15 minuta tako trajati. Ništa više. Nije baš puno. Čam, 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 čam,
bebe. Aha, bebe. Gdje si pošao, brate, na moj si došao, bate, Hrvate. Brate, brate, Hrvate, brate, Hrvate. Pućaj, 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 vidi koliko ih puca, op. Opa, lele. Koliko pucaju. I za minut ćemo završiti klip, tako minut dva. Pošto negdje moram da idem. Ljudi, predvodnik tu je.
Na mojoj misli on nije tu predvodnik, naravno da je tu. Koji sam ja debilizam, iskreno? I moram ljudi, ja popravim glas, je da, bit će live. Šta? Wow, vidi, otkrili smo ljudi Ameriku, pasti sad ovo. Da osvojimo našu prvu sličicu. Bravo, Nikola. A znam, brate, ja sam glup ko dupe, pa ne znam. Hvala, brate. Protiv kantog. A da njega tu na sred stavi, ja ne volim tako. Skopaću te, brate. Ne znam da mi se vraća sunče, ako ga iskopam. Treba mi sad ovo. Brate, Hrvate, mate. Nema, bez uvrede, Hrvati. Samo ja ću bez veze nešto pevam. Ispao mi ljudi telefon, izvinite. Sunce ti poljubi. Evo ga. Ono, sasvim solid. Zasadićemo još jednu lobu. Mislim, ja hoću samo da dobijem našu prvu sličicu, pa onda tu da završim video. Evo ga, predvodnika sada ode. Ja sam ovde predvodnik, iako sam zakopan pod zemljom, ali nema, kak ima to veze? Jao, nema više. Daj. Jo, zašto svaki put mi se desi ovo? Čuje se u toku klipa. Moramo ljudi ovo. Pa, dobro, iskoristit ću na sunce ljudi. Treba nam. Predvodnika imamo. Predvodnik, ne! Predvodnik, dobro je. Ovaj ovdje ispred nije ništa. Evo sad ću pokazati, nije ništa. Samo ćemo dodati jednog zaštitnika, predvodnika. Bum. Za kantoglavog je to sasvim dovoljno. Aj, ubite i... Šta se trudim, brate? Samo da ga probijem. Eto ga! Naša prva kasica! Ostavit ću malo klip da vi pročitate. Šta i kako. Hurl za zombe i blablabla. Ja već znam, onako. Pa to je to. I nadam se da ste pročitali. Vrati, možemo da. Okej. Ovdje ćemo ljudi završiti video. Nadam se da su uživali. Ako jeste, ostavite like. Ostani like, share, subscribe i vidimo se vrlo uskoro. Ćao!